portela iz Aranđelovca sa igrama iz Šumadije, a zatim stari ugom Kukuda Banatski vez sa igrama iz Leskovca. Uživajte! Pa da, kod njih tu, pa oni šalju za Novi Sad, a nema veze. Nazvat ću ja ono što se pitu, hoću da je pitan sve, da mi kaže. Jo, da se ne voli kad se treba.